Čaje, čak gledaš, nikad nisi vidjel ovakovog mesara za ovakovom čojbarom, tjom ona, vidi kako ova ribica, vidi kako pije. Voli ovako, a ča ćeš kare, a ča, kad imam puno šoldi, ali ne bi ni mjelo ovo sve da ni moje pokojne supruge kad je umrla pred 5 let. Ja, ča ćeš. A onda ovaj, sa opr tih, taj lanac mesnici Jelačić, ne, i pošto su sad ovi blagdani, pa bi joj malo donesal. Ča bi joj donesal, bi joj malo rožica na groblje, razumiš? Ča je malo! Ča je, ča je, ča je! Molim. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Zovem vezano za vaše umjetno cvijeće ko prodajete na vašem oglase. Aha. Recite mi, koliko dojde taj jedan kus tog cvijeća umjetnog? Dođe vam 70 kuna jedan. A imate više toga, znate zač? Zašto? Ja bi zel više, ima evo 5 let da mi je umrla žena. Bila je malo starija od mene, 20 let. Pala je sa smokve. Alo? Da? I sad bi tel malo zet za vi blagdani, če dolaze malo tog cvetja na groblju. Da bude onako, da se vidi da ima, razumete? Aha, da. E, sad koliko vi imate tog cvetja umjetnog? Imam 6 vazi. Dajte, znate zašto? Jer ja sam se sad ponovo, imam jednu novu, ja vam inače delam abesnici, pa ti jeste bili kod mene? Ne. Mesnica Jelačić, delam tu imam jednu malu kadela s manom. Dobra, znaš kako je dobra? Znaš kako je dobra? Tjom ona, znaš kako je dobra? Nemoj, ne šta. Znaš kako je, da kad nju drvan, tjom ona, ne treba mi ni šljiva ni niš. Nemoj, ko, te šta. Kolke boje sad. To? To je zeleno. Kako? Zeleno. A čaj se smiješ, čaj se smiješ? Ja bi to kupil, ča, kod Jelačića delava besnici, ti se smiješ. Koliko daš popusta na sve? 50 kuna. 50 kun? Da. Jer ja bi to, ova moja ženača je umrla, znaš. Ona je neboga brala smokvi. A ja sam joj dan prije malo onako granu posikal, pala je tjo doli. A joj, volim ovu mladu, joj, čaj je limbo, noćo! Ne, nemojte me dirati, znaš! Ma šta joj, noć pa ko ću mora, ovako mi stoji celi dan kad derem, znaš! A sad mi do hotelu, ovoj se zahvalit će umrla, razumeš? Kad iste vi, Šjora, kad ja moram pasat? Na gariće. Nemojte, šef. Na gari, ma šta nemoj! Gospodjo, pasat ću, ja moram poći za pol ure do vas. Možete. Ja bi to sve zel. Razumite? Da. Čaj mala! Nemojte, čepečan, da zamezimo. Hala, živili, a ja vam moja novača, dela zmanova mesnici. Napijemo se ko prasci, biričine, znate? Aha. I onda, da. Tako pijani se najbolje. Nekako, kako da drmamo, razumete? Ja malo onako stareji, ona Maja. I to, a čađete kad je... Znate kako je, to vam je ovako jedan kus, to stoji tvrdo ko basite vam mesnici Jelačić, razumete? Da. Nego se vi drmate čak. Ne. Slabo, a? Tako sam ja imel doma jednu, ta se njih drmala 20 let. Ćo mora, ja sam, meni se male usuši. Spi 20 let. Kad je partila, kad sam ovu ličanku moju, čaje! Znaš ako je to, onda se napijemo kopra si, pa se valjamo, pa se s nekakovim lubrikanti namažemo. Gospodjo. Da? Ja ću pasat za jedno pol ure, až gled na groblje, ženi. Až da ni nje bilo, ne bi bilo ni 5 stani, ni mesnice, ni niš. Razumijem? Dobro, znači, za pol ure ste tu, 6 puta 5, 300 kuna. 300 kuna, a?
mala moja. Šefe, lakše je malo. Ova moja malo je seljančica, ali je dobra. Znate? Što sam seljanka, ja sam iz Bosne. A vid bogat. Vidi, aj, ali dobra ono kod... Kod za Joše, kod za Joše Mustanga! Pravo iz Bosne. Onako, Joše, onda ja imam satar, onda kažem, Joši! Znate, gospođo! Hvala, smiri se, daj ti isto, malo si se sad previše uzbudila, mora doći neki vam mesnicu, ti isto. Gospođo, se javim, more! Može, može. Hvala, bok! Hvala, mala. Mala moja.